Recimo ti, zašto si došao ovde u okviru Božićne škole baš na mali futbol? Pa zato što učimo na vežbe i igramo futbol. Jel voliš da igraš futbol? Mm-hmm. Jel to tvoj omiljeni sport? Da. Jel imaš nekog omiljenog futbalera? Sto. Sto? A koji ti je najomiljeniji? Mbappe, Cristiano i Haaland. Bravo, a za koga navijaš? Bravo, ti si već, rekla bi, iskusni futbaler, da li si... Nisam baš bolji. Dobro, zašto voliš futbal, reci mi? Pa, volim futbal jer vežbamo, a i vrlo mi je zabavan sport. A jesi do sad trenirao? Da. A ovaj veliki futbal ili ovaj mali futbal, kako se te zove? Ma, više si za mali futbal nego za veliki. Klas. U čemu je razlika u stvari? Da li misliš da ćeš nastaviti da se baviš ovim sportom? Pa možda. Ovako rekreativno si došao da treniraš malo. Pa da, uglavnom dolazim.